Zaista se zadovoljno vidim kako izvođači radova ovde u Senti, a radi se o značajnom i vrednom poslu, vrednom preko 100 miliona dinara, realizuju ugovor ovde na konstrukciji, zapravo na izgradnji, potpuno novoj izgradnji, 9 ulica u dužini od gotovo 2400 metara. Senta je minuli godina provela značajne investicione postave kada je reč o izgradnji kanalizacione mreže i mi smo zajedno sa rukovodstvom opštine, sa gospodinom Cegledijem, uspeli da za ovu godinu pripremimo, rekao bih, prvu fazu izgradnje ulica ovde u Sencijskoj opštini. Malo što smo razgovarali, jer želimo da naredne godine više sredstava kroz zajedničko finansiranje sa opštinama u Vojvodini uložimo u putnu, posebno u lokalnu putnu mrežu. I jedna od ideja je da nastavimo ovaj posao i u drugim ulicama, ne da oko 30 ulica u Senti je trenutno bez adekvatnog asfalta ili potpuno bez asfalta. I nadam se da ćemo naredne godine uspeti da savladamo, odnosno da obezbedimo da asfalt dođe i do još određenog broja ulica. Istovremeno, ja sam ovde u razgovoru sa predsednikom opštine i sa upravom Senčanske gimnazije uspeo da shvatim kakav je problem kada je reč o izgradnji doma učenika i već naredne nedelje, evo tu su i članovi pokrajinske vlade, gospodin Žolt i gospodin Bjelić, mi ćemo naredne nedelje već obezbediti sredstva da pristupimo pripremi projektne dokumentacije, da rešimo imovinske odnose na parceli gde je još davne 2007. ili 2008. ako se ne varam, gde su počeli radovi na izgradnji doma za učenike, ali nešto tada nije bilo pripremljeno kako treba. Želimo da ponovo počnemo tu proceduru, da rešimo imovinske odnose. Novac ćemo obezbediti naredne nedelje i verujem da već sledeće godine možemo imati spremnu projektnu dokumentaciju da obezbedimo najbolje moguće uslove u učeničkom domu za smeštaj ne malog broja učenika, negde oko 220 učenika ima samo škola koju smo obišli. Inače, Senta je jedna vrsta centra kada je reč o srednjoškolskom obrazovanju u ovom delu Vojvodine, posebno za učenike mađarske nacionalne manjine, i naša dužnost i naša obaveza je da im obezbedimo najbolje moguće uslove. Mi ćemo nastaviti razgovore sa predsednikom i narednih nedelja, i ne samo sa njim, već i sa predsednicima svih 45 lokalnih samouprava u Vojvodini, i pokušati da zajednički utvrdimo prioritete kada je reč o narednoj godini. Verujem u mnogo veći i izdašniji budžet za 2023. u odnosu na 2022. godinu, iz prostog razloga što naša privreda, privreda Vojvodine i privreda čitave Srbije radi zaista punom parom i kroz poreske prihode vidimo da ćemo narednu godinu, ukoliko naravno ne bude velikih udara kada je reč o opštim globalnim pitanjima, onim pitanjima koja su prouzrokovana ratom u Ukrajini, nadam se da ćemo uspeti da obezbedimo i značajniji stepen investicija u narednoj godini, čak u odnosu i na ovu godinu.